Da bi se sprečila neželjena trudnoća, treba redovno koristiti kontracepciju. Ajde, molim te, već kad se smoriš, ići ćemo. Molim vas, slušajte, obratite pažnju, ovo je veoma bitno. Mogli bismo da prošetamo to malo. Gde bre da šetam? Neću da doći jedan dan na posao da me ne čeka puna čekanica ovih dugača kojima je abortus kao dobar dan. Znaš, to ti ono, ne razmišljaš, misliš neće tebi da se desi i šta na kraju bude, završa ovde. Ajmo, pomeri se bre, vidio si najveći najveći! Crna golubice, protivača sljubilice. Prosto rečeno, obične glupače bez gledanja mozga. Trudna sam. Ne mogu da verujem, kako možeš da budeš toliko glupa? Sutra idemo i zakazujemo abort. Neću da abortiram! Da, jer ipak njima je najteže.